možeš doći sam motat cigaru dok ovo radi. Izašao mi na YouTube. Ajde Dino. Bi ja ovo radio da znam da mi neće puknuti prigrub. Ne, znam. Ne prirobnice, nego... Strakute ti jebe, naš. Strakute ti jebe. A možda i to razumiješ jedan put napraviti. Misle ovo što mi sad činimo to. Ovo je debilizam što mi činimo. Samo i nauke. Kruta osovina, to ti je stari moj. Samo trap, ništa drugo. Ovo je 1000 kuna. Bog te jeba šta izadi mi je. Stari, po garežini. Stali, sad ćemo vidiš la. Kapaciteta. Ej, čistija ti je guma jebat. Stavim da si je namazat, ja. Baš. A vidi blata brana sad. Ovo mi je prvi put da sam... Asti Boga, ej. Ja sam stari moj šalta, ne znam ste vi primijetili, ja sam drugi i treći šalta, on se vrti. Stari, govori njema. Ja sam mislio da se ne Ma da imaš 1100 kubika s takim trapom i vrti se jebote, to je napravljeno za to. Fordina? Da, znači što je zašto, motor ne može stvari. neće ući, ali teče jebate, ne mogu. A gdje su čunjevi? Ispunjamo čunjevi. Ma koji čunjevi jebe? Nisi ispunjao čunjeve, jel?